Će biti kontra nastranom rukom, znači kratimo udarce koje protivnik baca nesvesno ili previše navalentno da on otkine glavu. Poenta je prostor koji se otvara između partnera, to je protivnikovog ramena i brade. Znači malo ko od nas radi to potpuno savršeno, pogotovo u Muay Thaju ili kickboksu ili MMA. Znači bokseri neki čak i to ispravno rade školom na tehnike kroz. Ovde se malo više otvaraju, borci otvaraju dovoljno mesta da vi bacate kontru sa naspravne strane. Ove kontre nije uvijek da nokutiraš. Znači na kontra sad je najbolji nokaut i najbolje se otvara na onaj koji napada da ga ti presečeš. Ova kontra sa zadnje ruke može rezultirati nokautom, na prednje ne mora. Poenta je šok sistem. Znači dok Raško baca taj desni krošet, evo, on se otvara. Pogledajte ovaj prostor koji se otvorio između njegove šake i njegove glave. Pogledajte prostor koji se otvorio između njegovog ramena i njegove glave. Znači sasvim dovoljno da ja taj prostor iskoristim i da otvaram kontru. Ono što je karakteristično ovde što je taj krošet, svih, kako hoćete da ga nazovete, koji god tip udaraca bude došao, širok, znači otvara veliki, duboki luk rotacijom ka mojoj glavi. Znači ona hoće ga baci, to nije da radi da mi čušne, opet otvara luk. Ako hoće me nokutira, ako hoće me otrese, opet otvara luk. Ja taj luk moram da iskoristim. Prva stvar, moram malo da uđem u prostor. On je mene nadlišanio, on je mene prekirao tom pesnicom. Ako ja ostanem ovde, baci on, velika šansa da možda on u isto vreme čak pre mene udari. S tog razloga ja malo prenesem težinu napred i ulazim u njega. Druga stvar, ovaj udarac mora biti što uži, znači nema onog otvaranja, ne tehničke greške koju mnogi rade, lakat gore, pa onda udaraš iz lakta, nego mora biti u okviru vaše senke, vaše forme, vašeg tela, znači što kraće, što oštrije, bez dizanja lakta, sa ulazkom unutra, jasno? Znači gađam prostor između njegovog ramena i njegove brade, ulazim unutra, ostavljam kontra ruku iznad ramena. Ako on stiga do mene, kad ja do njega, ja opet ovu ruku ostavljam tu. Rame visoko, brada nisko. Sa zadnje ruke radim isto. Znači vidi, isto idem na prednju nogu. Ne menjam gard, ne izvodim nikakve budalaštine. Ovde je malo bolje to što ja mogu da prenesem mnogo veću masu telesnu, mnogo veću rotaciju napravim, pa samim tim da udari mnogo jače, da napravim možda neki nokaut. Ali je jako bitno da ovaj lakat ide ravno sa kuka. Znači nemoj da ide gore, nemoj da se otvaraš, nemoj da se zavrćiš. Kako stojim u gardu, lakat ide sa kuka, ravno, oštrom putanjom u njegovu glavu. Ok, ulazak ide sa zadnje na prednju nogu, transfer ide isto kao i sa druge strane. Ja volim ovu kontru iz tog razloga što ova kontra napravi šok terapiju. Znači on hoće me otkine glavu, ja udarim, ova radim dalje, ne idem da ga nokutiram. Ima više načina da nastavim dalje. Raško je malo više od mene, vidite što sam ja uradio. Znači on baca krošet, s koje god ruke da ga baca. Ja prva stvar, rame gore, ruka gore. Druga stvar, kad ulazim, spuštam malo težište na dole, bacam i odmah ostavljam sad i mogućnost da prođem ispod tog krošeja. Znači odmah baca krošet, ja sam već malo spustio težište na dole, bacio, prošla dole. U slučaju da je Raško niže od mene, da sam ja duži, on baca krošet, onda udarim klackalicu. Znači, pecne ga, odem unazad, ruke su napred, on se otvara, ja uradim sledeću stvar, ja uradim tap, izađem nazad. Ovaj udarac je dovoljno dobar da ga malo zadrmam, da ga ne setuje, da kada ovaj krošet promašim, ja mogu da nastavim dalje da udarim šta god hoćem, jasno? Najjednostavnija solucija je ona prva koju sam pokazao, bez obzira da li je viši, niži, da smo iste visine, bez imalo rizika, da ja samo zaštitim svoju bradu ramenom i kontra rukom. Jasno, znači lakat gore, brada dole, on bacam, ja bum, ostanem tu. Znači cilj je da ja udarim njega pre nego od mene i da njegov udarac apsorbuje na svoje telo. Isto tako za druge ruke. Bum. Čim vidim da se taj trougao u šakama i laktima otvara, to je prilika da ja startujem. Ok? Znači